izaberi pravi broj. Blic TV od sada na kanalu Iris 117, Supernova i Emsat 17. E sad, ljubo moji dragi, da. Nije redak slučaj da za volanom gradskog autobusa vidite nekog stranca. Ili odlučite da poručite hranu i isporuče vam i radnik koji je strani državljanin. Ne znam da li ti se dešavalo da ti pokuca neko na vrata, ti jeste, otvoriš da. I on kaže hello. Pa vozio sam se i autobusima gde voze tačnije yes. strani državljani. Da. E sad slušaj ovu informaciju. Prošle godine strancima je izdato 50% više radnih dozvola nego 2022. Da, zanimljivo. Da li će trend dolaska stranaca u Srbiju da se nastavi? To ćemo pitati našu Bojanu. Bojana, ti si trenutno na jednom gradilištu. Da li i tu većinu zaposlenih čine stranci i gde ti je kaciga? Na gradilištu, Bojana. Ona je preko puta, vidiš? Nemam je, nema preko puta sam, a nisu imali viška da mi daju, tako da ostadoh ja bez šlema. Ali ovde se radi punom parom, mada trenutno su radnici na pauzi, reklo bi se, ali ja sam se malo raspitala i ono što znam jeste da na ovom gradilištu konkretno najviše radnika dolazi iz Turske. Kako je stanje generalno na ostalim gradilištima i kada govorimo o strancima koji dolaze u Srbiju, pitaće ovog jutra mog sagovornika Veska Ražnatovića. Vesko, dobro jutro. I eto da vas pitam, dakle, da li će se nastaviti taj priliv stranih radnika u Srbiji? Pa svakako da hoće, jer je ogroman nedostatak radne snage u građevinskoj struci u Srbiji. Ima i u drugim branšama, u gostiteljstvu i tako. Kada god dođe sezona, naši radnici idu u inostranstvo, idu u zapadne zemlje, a nama sada već, mogu da vam kažem, 90% radne snage dolazi iz Turske, a najavljuje se i novi talas iz Indije, Pakistana i ovih dalekog istoka, znači ljudi koji dolaze ovde, koji su ovde zadovoljni uslovima. Jedna stvar je čudna, dnevnice nisu bile nikada veće, znači nije stvar ni u parama, nego jednostavno mi više nemamo kvalitetne, a posebno ne pričam školovane radne snage. Ali ako su ovde dobri uslovi, kažete dobre su dnevnice, zašto onda naši odlaze? Da li ne žele da rade poslove poput ovih? Pa znači da, kad su nestale velike građevinske kompanije kao što su Rad, Napred, Ratko Mitrović, ljudi su se bukvalno rascepkali i svako je tražio posao koji može u tom trenutku da nađe. Većina njih se okrenula zapadnoj Evropi. Mi smo još pre 10 godina najavili da će doći do ovog problema. Mi smo iz Unije poslodavaca inicirali u vladi Srbije da se u zakonom prosveti uvede dualno obrazovanje za radnike građevinske struke. Znači da su građevinske škole upisuju zidari, tesari, električari i moleri i da se 2 dana budu na teorijskoj, a 3 dana na praksi. Čak su sva preduzeća naša spremna da prime te mlade ljude i na praksu, čak i da ih nagrade nekim doručkom ili nekim džeparcem, ali problem stoji jer jednostavno mi smo došli u situaciju, mnogo se gradi, a malo je radnika. Dakle, ako sam ja vas dobro razumela, vi i trenutno mučite muku sa nedostatkom radne snage? Svakako, svakako. Posebno kad se radi o domaćoj radnoj snazi. Konkretno, moja firma ne zapošljava strane radnike, uglavnom naše domaće, ali druge kolege koji imaju veća gradilišta ili koji su ušli u veće projekte, jednostavno su prisiljeni da to rade. Sreća pa se ipak te firme preko kojih oni dolaze uredno ih registruju, znači oni su prijavljeni, imaju dozvole za rad. E sad, kakvi su uslovi, ja stvarno ne mogu da vam kažem, jel to nesto. Kažete, eto šta je praksa pokazala, koje su to još pozicije zanimljive strancima? Stranci, pa evo recimo imate vozači GSP, imate evo u našoj građevinskoj struci, sada sve više i konobara, znači radnika u ugostiteljstvu, pomoćnih radnika u kuhinjama, sve više vidjet ćete, postoje ljudi sa dalekog istoka koji govore engleski i koji rade u kuhinjama, jer jednostavno naši ljudi, naši ugostitelji, naši konobari, kuvarice, kuvari, spremačice idu baš u ovom periodu za Crnu Goru i Hrvatsku. Tamo su daleko bolji uslovi, a naši građevinci beže na Nemačku, Švajcarsku, Švedsku, gde su i ove dnevnice još puta 3 veće. Vesko, ono što takođe moram da vas pitam, dakle, odnedavno je na snazi jedinstveno tržište rada Otvorenog Balkana, čije su članice Srbija, Severna Makedonija i Albanija. Dakle, koliko su se stvari na tržištu promenile stupanjem na snagu ovog jedinstvenog tržišta rada? Prema mojim informacijama već je oko 5000 Makedonaca apliciralo da dođe u Beograd i to uglavnom
iz naše struke, jel, građevinske, a svakako će, da će to pomoći. I Albanci također, međutim njima je bliža Crna Gora i tamo se gradi, tako da oni reflektuju ka Crnoj Gori, a Makedonci će ipak doći u Beograd, odnosno u Srbiju. Dobrodošli su u svakom slučaju, Vetko. Hvala vam mnogo. Eto, dakle, Ljubo, Danijela, čuli ste, posla ima, ko hoće da radi, ima i za nas, ima i za strance. Evo, primetila sam da su se umeđu vremenu i radnici vratili, tako da da, ono što, što smo zaključili za ovog razgovora, jeste nas u narednom periodu očekuje dodatni priliv stranaca. Za svakog će se svakako naći bar nešto. Lepo rečeno, Bojana, hvala ti lepo. Hvala ti. Kako je rekla, posla ima, ko hoće da radi, mi smo otvoreni, nije bitno ko je odakle, stranci naši, samo bitno da se radi, da smo vredni. Upravo, uzmi ti broj, Bojana, od tog čoveka, nikad ne znaš šta krije sledeća sezona. Ili ko zna, ako nam ne produže ovde ugovor, ti ja ću morati na gradilište. Na bauštelu.